ja na ovaj sever. Idemo u tu nema, nema, samo dobro, ali ne imamo preko. Pa bliže? A ova kao put, ne, širi. Pa dobro, malo širi. Širi je i, znaš šta, tu si ideš sa slepenica. Ne, gledaj, kad se vraćamo iz Bugarske, kad dođemo do Pirot, mi doja znak, piše Leskovac levo. Da, da, da. Niš, pravo. I rekao, ma dam da se vratim preko ovaj šumski put, jel ne? Pa dobra, nisam bio siguran. I rekao, ma bolje si idem ja vamo, kod ja znam. Lepo beše, vreme se ti. O, zdravo. Zdravo. Loco, kako si ima? Super. Zdravo. Dobro. Dobro. Okej, hvala. I rekao snajke, ajde idi, sad će si moji Šveđani idu, neće više da dolaze da se vidimo. Dobro, idemo malo sad. I više mjela sam papriku, kisano zmeli lukac. Ja, ja to želim. Dobro, dobro. Ajde, tetke, idemo. Ajde, mama. Drugi put. Do godine. Srećan te put, pet put. Pet, pet. E, dobro. Srećan put nekako. Dečko, ajde, srećan put. Sve na telefona radimo, okej? Mi se pozovimo, opet, ajde, hvala. Mnogo ja, sve mnogo ja ne idete u put. Ja ne sam da vam grba. Pa me moli, mačetka moja. Brodke, sreća ti put. Hvala, hvala, pozdravim Milku. Ajde, idete u novinu, se strati. Ajde, hvala, idete. Aha, pa dobro. Hvala. Ništa se neši zabravila. Ništa sam. Pozdravim Milku, ne sam vas zabravila. Dobro. Ja to mislim na gore, čide. Ajde, doviđenja, prijatelj. Evo. Seko, kad ste idemo, mi se javimo. Dogovoreno sve, ajde, Seko. Ajde, gaj. Ode u suđu zemlju. Gledaj sliku. Ja sam slika na kilu.